Για να μην πει να γίνει κόκκινο, δεν μπορεί να Ne, ja krenuo. Pa, pogledaj, dođe čurka. Ne, ja pratim. Vidio sam radio. Ja gledam nas tako prije, mora zili, jel bi da smo imali razmoz. Ja krenuo. Ovo će odmah. Šta je nešto, brate? Ma šta imam shvatiti? Nešta shvatiti. Mogu ja to si nešto? Šta je šta godo? Evo, sad će nas posti. A jebo jas. Znači, nije meni bitno to, znači, cura neće, zdravo, a znači, nemoj mi srati, nemoj mi. I otkud ona ima, kako to Bosić ima, koji može biti mali? Bosić ili Samić, koji može biti? To je moj posto. Mi će imam dobro. Znaš tu goren kiosk od Skype. Imaš ti što sam ne prebacio. Ajde se, molim. Ajde, prebacio. Ajde, prebacio.